Divni su nam bili heroji današnjice, ljudi koji rade potpuno onako bez ikakvog interesa nešto za druge. E tako i ja svakog vikenda nešto radim za vas bez ikakvog interesa, osim što sam strašno radoznala. Koja od vas ima decu? Aj, podignite ruke. Ti imaš decu? Da. A koliko imaš, 15 godina, šta? 29. Au, vidi kako si mlada mama. Ajde uzmi, molim te, mikrofon i priđi ovde k rumenci. Dođi kao gospođi ovde, imam nešto da te pitam. Dobar dan, dobrodošla. Koliko imaš dece? Dve devojčice. Bravo. To je, znaš da je to za... kažu, devojčice praviš za svoju kuću, a dečake za tuđu kuću. Tako je. Kaži mi, kada si ostala prvi put trudna? Rodila sam sa 20. Bravo, što bi ja dala da sam tad rodila, da nisam... Dobro. Kaži mi, kako ti izgledala prva trudnoća u odnosu na drugu? Čega si se najviše bojala? Pa bojala sam se to da sve bude kako treba što se tiče dece. Iako sam obe devojčice rodila prevremeno, zato me malo evo pogodilo, jer se znam šta mnogo znači kad to dete treba biti u inkubatoru. Bile su obe dva meseca u inkubatoru, ali hvala Bogu, evo ih, zdrave, prave, sve u redu. Zdrave, sve u redu. Bravo. Osim toga, koja je to babska priča koja te najviše opterećivala? Recimo, ja kada sam bila trudna, stalno sam gledala da li mi stomak ide ovako na dole ili na gore, jer kao nisam htela unapred da znam da li je devojčica. Pa sad kao, ako visoko nosiš, kako biš, ako visoko, onda je devojčica, a ako nisko, onda deče. Onda su kao po nosu, ako si kao ružna. U meni je ovoliki nos bio i ust, da, i bila sam ružna, bože, ali sebi sam bila najlepša. To su te babske priče. To su te babske priče. Znate koliko ima tih mitova o trudnoći? Ima ih mnogo. Mnogo. Sedi, hvala ti puno što si podelila svoju priču sa nama. Moja druga tema upravo jesu najčešći mitovi o trudnoći sa kojima se suočavaju žene od vajkada pa sve do danas. Od toga da li ako vam je ovoliki nos, bit će devojčica. Kod mene jeste bila, moram da priznam. Do toga da ako sakrijete iza leđa nešto što kradom jedete, može dete da ima beleg na tom mestu. Ok, danas moramo pričati sa specijalistom o tome, jer kontam da ću nam kaže da nemojte lupati gluposti. To su sve, jel, baš mitovi. Moja prva današnja gošća je profesor dr. Svetlana Verzić-Petronijović, specijalista ginekologije, akušerstva i perinatologije. Izvolite! Ja ošto volim kad lepe žene dolaze u moju emisiju. Dobar dan, dobrodošla. Kako si? Dobro, hvala. Mogu da ti ne persiram tebi i tvoji tituli. Danas si ovde da nam razbiješ predrasude. Sedi, molim te, u prvu stolicu do mene. Hvala ti puno. Jesi li ti mama možda kojim srećom? O da, jesam. Koliko imaš dece? Dvoje. Blizance od 20 godina. Dobro, i kako tako izgledaš? Dobro, zove mi to objasni. Hvala. Mislim, gde ti je onaj stomak veli? Je blizanačka trudnoća bila? Jeste, blizanačka trudnoća. Ja se sećam blizanačke jedne trudnoće kada sam bila na CTG, ono, pred porođaj, i leži ženica pored mene, ono, stomak ovoliki, pa sve onako one ljubičaste, one, i popucale, da. Ali ona je bila presrećna. Je li teška blizanačka trudnoća? Pa... Je li teža za podnošenje? Jeste, verovatno. Jedina mi je bila. To ti je jedina. Jedina mi je prva. Posle toga si bila pozorom, ne više. Svi su pitali kako je to biti sa blizancima, ali rekla sam, nikad nisam bila s jedinim detetom, sa samom sobom, pošto sam ja jedinča, ali bilo je zanimljivo i dan danas je zanimljivo. Ćerka i sin slažu se, ne liče uopšte, slažu se lepo i to je bilo ovako interesantna stvar. A apropo te priče, da li oduzima? Bila sam lepa do 16. nedelje, a onda je počeo da mi raste nos. Tako da, ja nisam bila ni prvog dana. Ja čim sam saznala da sam trudna, odmah sam opipavala kad će to da poraste, jedva sam čekla, mi se vidi stomak. Također. Šta je najčešća zabluda žena koja je ostane u drugom stanju i šta je najčešće čega se plaše, a potpuno nema nikakve veze? Čula sam da je jedna od tih zabluda i mitova da ne bi trebalo često da dolaze na ultrazvuk, kao to šteti bebi. Pa ne, ultrazvuk, to je moja uža specijalnost, ultrazvuk je bezbedna metoda, naravno za sve treba da postoji neka granica i ne smatra se u stvari da treba baš beskonačno biti pod ultrazvučnim talasom. Onih prvih 3 meseca treba u stvari malo izbjegavati češće kontrole, ali u principu... To je do treće, do koliko? Pa do 12. nedelje. Mislim, u principu se preporučuje jedna kontrola u nekom trimestru, da tako kažem. Međutim, češće kontrole apsolutno su bezbedne. U poslednje vreme
zlatni standard je i magnetna rezonanca. Znači, čak i magnetnu rezonancu snimamo bebe da bismo postavili dijagnozu, tako da ultrazvuk je zaista bezbedna metoda. Dobro. A ove babske priče, ovog visoko nosim, nisko nosim, ili to stvarno ima ikakve veze, ajde kažem? Pa dobro, ja imam 3 decenije iskustva u ginekologiji. Aha, to pa zato smo te pozvali. Koliko, izvinim? 30 godina. 30 godina iskustva? Da, u ginekologiji. Mislim, od početka specijalizacije pa do dana današnje. Ne znam, neću da pitam koliko imaš godine, glupo mi je. Ma, izgledaš fantastično. Hvala, lepo, ali dobro, to je. U stvari, ovako, kad dođeš ovako odakle, doktor Kijevu, fazono si... Ok, u redu je biti mama. Može drago mi je. Ovako. Pa ja želim da to bude tako, da budem podsticaj, ako to može. Da. Šta je, pa da li visoko, pa jeste nekako izgleda da žene koje nose mušku decu su malo zgodnije, da tako kažem. Imaju struk nekako. To su one žene što kaže od pozadi kad me gledaš ne izgledam kao trudno. Ja se sećam, jedna sećam se da sam dolazila na posao i ispred mene je išla prezgodna žena u visokim štiklama i tek kad se okrenula... ona je bila zapravo vrlo u odmakloj trudnoći. Igrom slučaja naravno je došla kod mene na pregled i ispostavilo se da je dečak, ali mislim, nje se baš onako seća. Ima li neko naučno objašnjenje zašto pa, je to tako? Pa ne znam, možda muški hormoni, možda malo ta priča. Hoćeš da kažeš da su muški hormoni zgodniji od ženskih? Pa nekako da, zategnu mišiće, možda ipak taj pa jeste testosteron. Ok, doktore, ako mi praviš dete, želim da čaka drugog. Ovo je jedno da je devojčica bila dosta. Da li je istina da, ja se sećam kada sam ostala u drugom stanju, to kad je to počelo, zadržavala sam vodu, imala sam, nisam uopšte išla to da merim, da li imam dijabetes, nemam ništa. Nećemo sad o tome, to ćemo posle. Ne, nisam bila neozgodna, nego to pre 16 godina nije bila tema uopšte, kao što je danas. I sećam se da mi se nos ovako rascveto, da mi je nos bio otečen i da su mi usta bila, nikad nisam imala deblja usta nego u trudnoći, ja nisam stavljala nikakvih hialurona, ništa, izgledala sam kao da sam bacila i od 2 kubika ovako. I rekli su mi da je to znak da nosim devojčicu, je li to moguće? To sam ja iskusila. Pa to kažem da do neke 17. 18. nedelje sam bila onako potpuno uobičajeno izgleda, a onda je od jedan puta krenula... krenuli su tako da mi rastu i nos i usta i tad je bila neka babska priča, kaže da, devojčice ti oduzimaju lepotu, što naravno nije tačno, ali to su, znači, svaka je trudnoća individualna, ovako, mislim, možemo da postoje neke zabavne situacije i stvarno kad imate toliko mnogo iskustva ili toliko mnogo pregleda, onda sretnete mnogo različitih žena i različitih priča. I svaka je na kraju ipak za sebe, ali ima ovako interesantnih stvari i nije se tako preozbiljno. Šta ti je bila neka najluđa predrasuda za kojom je neka žena došla i postavila ti pitanje i ti si sad razmišljala da li da joj kažem ili da joj ne kažem, mislim da je pitanje potpuno glupo. Ima jedna predrasuda koja je sada vrlo moderna, ne znam, mi smo u fazi u kojoj ljudima valjda utiču u stvari na ljudsku psihu i žene pogotovo koje su trudne i lako je njima manipulisati, to je znači redovnim dolaze sa pitanjem da li smeju da leže na leđima. Znači, da li smeju da spavaju na leđima? Ja kažem, kako zamišljate da kontrolišete svoj položaj kada spavate? Zbog čega je to tako? Znači, to je u stvari jedna interpretacija pogrešna, možda i zloupotrebljena. Negde posle 30. nedelje trudnoće priroda se pobrinula da ne možete da ležite na leđima. Tako, to se sve razmakne, moraš. To se zove sindrom vene kave. Navodno, mislim, nije uprošćeno gledano, je to pritisak trudne materice na donju šuplju venu koja vodi našu krv u srce. I, naravno, vrlo su manifestacije neprijatne znojenje, lupanje srca, padanje u nesvest, znači gubitak svesti i prosto vas priroda tera da legnete na stranu i kad rasteretite ta svoja leđa, u tom trenutku prestaju svi ti simptomi. E, neko se onda dosetio da malo manipuliše takvom pričom. Sa onim jastucima i te fore. Znači sve je profit. Ne smete da ležite na leđima, morate da ležite na strani i onda mučene žene dođu i pitaju, ja smem da ležim na leđima? I kupite ovaj naš jastuk, pored koga kad legnete, nikad tako nećete spavati do kraja života. Tako je, tako da je to ovako jedna. To je tako, pa verovatno jeste krajnja priča vodi ka tome, ali to je recimo jedna ovako moderna zabluda koja postoji. Jedna od zabluda koje smo također pronašli je prisustvo kućnih ljubimaca u toku trudnoće? Pa kućni ljubimci su, ok, ako ste ih i ranije imali, to je u redu. Međutim, kućni ljubimac podrazumeva da bude tretiran kao i član porodice i kao dete, vakcinisan, okupan,
Bez parazita. Tako je, zato što sve to zaista može nama da šteti kad nismo u drugom stanju, a pogotovo može da šteti detetu. Tako da, ovaj kućni ljubimci u redu, ali morate voditi računa o tome. Mačke mnogo više nego psi. Ovi mogu da predstavljaju problem zato što one nose toksoplazmozu. Ehinokokusa. Toksoplazmozu. Ehinokokus je kod pasa, ali isto tako i kod mačaka. Međutim, da, ono što mi uobičajemo, tražimo, jesu te neke torč infekcije i toksoplazmoza je jedna onako tipična za mačke i zbog toga ona može da dovede do nekih ozbiljnih anomalija, tako da zato treba voditi računa o macama i o ljubimcima da bismo bili zdravo. Ove moje bolje žive nego ja, čovječe, jedu bolju hranu i ne izlaze napolje i ovako sve po krevetu, ništa nije. Moje mačke ne izlaze napolje, mislim, naprosto. Vakcina se nas uredovno, čišćenje od parazita, piške kake na mesto koje uglavnom ja čistim, Radomir. Normalno, da. Ali to kad ostanem trudna, to ne može. Mislim, to sam čula da ne bi trebalo da... Ne, bolje da se podele ti poslovi u trudnoći. Bolje da ja ništa ne radim u trudnoći. Apsolutno. Treba uživati u trudnoći. E, ajde nam reci to, zašto je važno da žena uživa u trudnoći? Zato što naročito prva trudnoća je onako prava stvar, jer nikad više nećete biti prvi put trudni. Joj, sećam se. To je tako lepo, zato što sve što vam se dešava je novo, telo vam se menja, osluškujete ga, uživajte u tome, znači više nego u strahu. Nekako su žene u strahu od trudnoće, nekako svi to kao ispit shvatamo umjesto... E, upravo to, nekako čini mi se da što smo informisanije, kad učimo, uđeš na Google ili na bilo koju vrstu foruma, odmah ti izađu najgore moguće boleštine, najgore moguće komplikacije. Mislim, ja bih to izbjegavala. Ja sam čitala onu knjigu Šta da očekujete kad ste trudni. Ta knjiga je fenomenalna. Iako sam bila, mislim, ono što jesam i tada, bila sam specijalista, ali sam čitala i ta knjiga i do prve godine i do druge godine. Ta knjiga je najbolja do sada objavljena u pogledu podrške u stvari majkama i onome šta treba da radite. Da, ima tačno objašnjeno iz nedelje u nedelju šta vam se dešava. Ja sam zaista prepoznavala to. Od toga, ono metakarpalni tunel, kao što ako vam ispadaju stvari više iz ruku. Zašto ste trapavi, jeste zašto... E, ajde objasnite zašto su žene trapavije kada ostanu u drugom stanju. Mislim, ja sam trapava i ovako, nikad ne bi rekli, ali... Pa dobro, postoje neke teorije da vam malo otekne i mozak, mislim. I to nije... Meni je upravo jako otečen, upravo mi ovo li. Ali, pa ti naši veliki mozgovi još malo naprave prostora. Pa dobro, ta trapavost verovatno ide i sa tim da vam se menja prosto gabarit. I mislim, jednostavno ne možete više da procenite, pogotovo kako odmiče trudnoća. Treba da znate i gde vam je stomak i češće će vam se desiti da vam je teško sedete da vozite i volan vam je daleko, ruke su vam kratke. Nisam bi mogla cipele da obojem, samo sam u Japanki ulazila. Nisam ih ni videla, kamoli da ih obojem. Tako da to je znači nekako kako odmiče, verovatno je ta neka koordinacija pokreta i prosto samosvest o svojoj veličini se menja i verovatno u tom smislu imamo i takve probleme. Koja je razlika između prvorotkinja i žena koja već dolaze drugi, treći, četvrti put, neki i peti put na preglede? Da li ove koje kako odmiče, to su već, dobro, zna da to je sve u redu, ili su žene sve više uplašene? Su opuštenije ili... Uf, pa ja mislim da je to individualno. Mislim da mnogo zavisi od iskustva, kod više rotke zavisi od iskustva koje su imale u prethodnim trudnoćama. A mislim da je svaka trudnoća za sebe. Jeste dragoceno iskustvo koje ste imali, međutim čak i žene koje su dobro prošle u prvoj trudnoći razviju nekad strahove u sledećoj, jer možda neće više biti onako dobro kao što je bilo prvi put, a možda one koje nisu baš i došle prvi put, nisu prošle možda kako treba, iznenađujući u sledećoj trudnoći ne vuku te strahove sa sobom, već ih nekako prevaziđu. Mislim da je to vrlo individualno, to je ovako. Ali jako zavisi od odnosa sa vašim lekarom. Mislim da je taj odnos na suštinski, mi se ipak bavimo intimom, ljudskom, ženskom i mislim da je to jako bitno. Da, i nekako mislim da je mnogo važno da i lekar tome pristupi na jedan, kako bih rekla, prisan način, onako ljudski krajnje, jel da? Pa da, zato što nema ničeg životnijeg od te trudnoće, mislim, to je smisao života u krajnjoj liniji, mislim. Jeste. Hvala ti puno što ti to rekla, da sam ja rekla. Da. Imamo još dve žene, logično, pošto bilo bi krajnje bez veze da pričamo o trudnoći sa muškarcima. Njihova jedina predrasuda o tome da li smemo da imamo seks ili ne smemo u toku trudnoći, je li tako?
Evo, sve se žene smeju. Da, da, jedino o čemu muškarac brine u toku trudnoće je da li sme ili ne sme. I o tome ćemo, to ćemo pitamo naravno lekare, pošto ja sam uvek u fazonu da sme. Normalno. Moja druga gošća je Ana Rodić, savjetnik za lični razvoj. Ana, izvoli. Ana je već bila moja gošća. Ćao, Anči, dobrodošla. Kako mi se uvek sviđa kako si... Dobar dan, izvini. Smrklo mi se već. Uvek mi se sviđa kako si otkačena, obučena. Pa, hvala, lepo. Viš me je deki obučao, ako na neke. Doši lepo. Da. I izvoli, Ana, molim te, sedi. Čega se to žene nekako najviše boje kada je trudnoća u pitanju? Pored toga, znaš da li će sve biti okej. Ali danas nekako svi računamo s tim da postoji ta neka nova tehnologija, pa se prate trudnoće. Recimo ja, kada sam bila mami u stomaku, postojala na velika tuba ovako, koja se stavljala na stomak pa se slušala ovako. I dan danas postoji. To se zove akušerski stetoskop. Stvarno? I šta radite s tim? Pa obaramo studente kad kažu da je truba, mislim. Na primjer, na ispitu. Sreću, nisam student u medicine. Ali ništa sa njom slušamo zato što je jednostavnije. Mislim, možemo da slušamo i klasičnim stetoskopom, ali ovaj stetoskop ipak nekako uđe u dubinu i skuplja, prosto je u pitanju fizika zvuka. Je lakše to da čuje. Slušate otkuce srca. Slušamo otkuce srca bebe, da. Znači, još uvijek koriste, izvinjujem se, akušerski stetoskop. Da, da, pa zašto to je baš... Da, baš je zabavno, to mi nisu stavljali kad sam bila trudna. Pa stavljali su CTG, neke nove tehnologije. Da, sjeh. Ana, čega se to žene najviše boje? I kako da prevaziđu te strahove? I kako da razbiju mitove? Jer nekako čini mi se, stvarno kad uđemo na te forume, prvo upadnu u oči najgore moguće predikcije i najgore moguće gluposti sa kojima se žene suočavaju. Tako je, žene su danas suočene, jel to je mač sa dve oštrice, imamo toliko mogućnosti novih saznanja i napredaka koje je donela savremena medicina, ali sa druge strane, kad se uđe na internet, pa kad se izgoogla simptom, što sam i ja, moram priznati, radila... Ja sam jednom i nikad više. I meni je tad sam shvatila da ne bi trebalo da radim, to može dovesti zaista do razvoja strahova i do pojačavanja nekih uverenja koja mogu kasnije ili u tom trenutku i naravno tokom trudnoće da uvedu trudnice u jedno treće stanje. One jesu već u drugom stanju, ali da im bude još teže. I ono što primećujem u razgovoru sa nekim mojim klijentkinjama koje su trudnice, ali i u privatnim razgovorima, to je sumnja da li su lekari sve predvideli. I da li su sve videli kako treba, da li su predvideli da će sve biti adekvatno i da nisu možda prevideli nešto. Znači sad, jer eto, danas se sumnja u sve živo i svi imaju utisak da sve znaju. Živimo u vremenu negacije i poništavanja, ok, to je nova kultura. Jest. I sad sećamo se prosto, mislim ne sećamo se, ali iz priča možemo da znamo kako je bilo u vreme. Pa čak i naših majki, recimo ja sam 78. godište i u to vreme, baš sam malo prepitala doktorku, je li bilo tad ultrazvuka, ne mogu da se... Mislim, ne znam... Ti ne možeš sigurno. Bila, ali nije bila rutinska metoda. Nije bilo rutinska i nije bilo svakako svaki mesec kao što se sada radi. I nekako su žene bile... Prosto imaju manju potrebu za kontrolom, odnosno nisu ni imale mogućnost da toliko sprovode kontrolu kao što rade danas. I to dovodi upravo do razvoja i do spoznaje novih strahova. Kao što savremeni marketing razvija nove potrebe kod čoveka, pa onda vidite neki proizvod pa kažete, vidi ovo, nisam ni znala da mogu bez ovoga da živim, baš mi to treba. Pošto ne mogu da ležim na leđima, onda... Onda obavezno ovaj jastuk. Ja zato imam muža, pošto ja inače ovako spavam, pa prebacim ovako nogu preko njega, to mi je jeftinija varijanta. Mnogo jeftinije, mogu im reći, i mnogo inspirativnije varijanta. Da, ali to kad ste rekli sad sa tim ovim kontrolama, to je nekako i atmosfera takva. Mi lekari, postoji i druga ova strana, jel tako, mi smo upravo zbog toga što su nam pacijentkinje sve informisanije, imamo veću obavezu da empatično pristupimo celom problemu i da prosto i dalje održimo taj nivo poverenja koje one treba da imaju u nas, a neminovno se dešava da postoji taj strah. Mislim, ja se bavim prenatalnom dijagnostikom, bavim se ultrazvukom, bavim se anomalijama, pre svega srčanim manama i ostalim. Znači, to je sad neka ozbiljniji deo moje priče.
Ali ono što je važno je da znate svoj posao, da idete malo nekad i uprkos javnom mnjenju koje nije baš uvek naklonjeno nama lekarima, ali to je šteta, a možda su neki od nas i za to krivi. Međutim, zakon, zakonske obaveze, preporuke koje postoje u našoj medicinskoj praksi nam nalažu na to da često radimo kontrole i nekako pacijente naviknu na to da mi moramo da vidimo sve. Naravno, kada i vidimo ili ne vidimo neke stvari, malo dete u stomaku nije isto što i odrastao čovek, znači on ima svoje specifičnosti, mi moramo da ih znamo, neke još uvek ne znamo, ni na svetskom nivou nisu poznate, upoznajemo kako nam se tehnologija menja, ali ono što je važno to je da znamo gde nam je mesto nama kao profesionalcima i da znamo kako da pacijenta uputimo na pravo mesto, odnosno da mu kažemo da za sve postoji rješenje. Znači, čak i u našoj zemlji da postoji rješenje, da postoje protokoli i da postoje procedure koje treba pratiti i na taj način ćemo svoje pacijente... Dobro, sad su smišljeni ovi prenatalni testovi raznorazni. Imamo gomilu nekih stvari koje nisu postojale kad sam ja bila trudna pre 16 godina. Što komplikuje priču, pomaže, ali i komplikuje. Da, može da bude dobro. I stvara također, opet kažem, i dodatne strahove i dodatne komplikacije, jer se onda stvara, otvara novo polje, nova oblast u kojoj opet neko ko je nekompetentan, kao što je većina trudnica koji nisu lekari. Ili traže 2, 3, 5 mišljenja, pa sad naravno stručnjaci u medicini se ne slažu apsolutno oko svega i to dovodi do izrazitih stanja koja ne pogoduju smirenosti trudnica i ne pogoduju uživanju u trudnoći. Pa i uživanju u trudnoći, jednom sigurno i fiziološkom stanju koje bi doprinelo toku trudnoće koja bi sigurno vodila onda i ka nekom dobrom ishodu. Tako da ono što ja preporučujem trudnicama sa kojima radim, ali inače i ovako prosto i sebi sam to značajno i preporučivala i trudila se, to je uticaj na jedino ono nad čime imamo kontrolu, a to su sopstvene misli. Ja sam imala situaciju da sam u 6. mesecu svoje druge trudnoće saznala da mi je otac bolestan od bolesti od koje je nažalost kasnije i preminuo. Kad mi je čerka imala 1,5 godina. To je za mene bio neverovatan šok i prosto, evo sad se ježim svaka kad se setim toga koliko sam snagu volje morala da uložim, da iskontrolišem sopstvene misli. Da te ne obuzme to. Da. Jer sam čak i par dana nakon tog saznanja nešto i prokrvarila i onda sam se naravno odmah uplašila da se ne radi o nečemu što može biti komplikacija. Ej, to je jedan od mitova o kojima ćemo obavezno pričati. Jeste, naravno. I sad ja sam malo pa trčkala, ajde sad i moj muž je lekar, doduše pedijatar, ali tu sam negdje imala i u kući mogućnost da se konsultuje sa stručnim licem, ali ni to nije dobro. Onda sam preterivala u ispitivanju i u nekim objašnjenjima i da se vratim na ovu kontrolu misli, odnosno usmeravanje misli. To je jedino što možemo da uradimo. I moramo dopustiti sebi poverenje. Mislim, znate, nije dobro imati apsolutno... U prirodu, pa tolke žene bile prirodno trudne, da. Ja razumem da postoje mnogi lekari, kao i u svakoj drugoj struci koji... neki obavljaju savjesu. Pa mislim, dešava se ljudska greška, mislim, lekar ili čovek pre svega. Pojente da svako ima svoje mesto u tom procesu. O tome se radi, znači to je. Dešava se često da dolaze trudnice sa otprilike, vam kaže, ja imam ovo, hoćete, molim vas, da mi zakažete. To nije ispravno, samo se razumemo. Mi smo žene, mi smo pacijenti, ne možemo mi da kažemo lekaru šta treba da se radi, nego bi trebalo lekar nama da kaže. Ali to je jako važno, izvini što te prekidam, ali mislim da je važno da naglasim kako lekar kaže. To veoma mnogo utiče na trudnice koje jesu osetljiva kategorija. E sad, ja dobro, pošto radim... Ja sam radila do 7. mjeseca trudnoći, imala sam stomak, jedva sam stajala i skakala sam i vozila auto. Ne, razumem, ali to je bila neka spoljna manifestacija, ali u suštini osetljivost negde, onako, verujem da si se često... Da, možda si bila osetljivija, ne. Ja sam bila najsrećnija osoba na svetu što sam trudna. Ja ništa nisam vidjela, nisam ni vidjela za koga sam udata, kamo li nešto drugo je ziluda. Šta to? Ti da ideš na neko ispitivanje da se proveri kako možda to može da se implantira. Pa dobro, ja sam luda žena, znaš mene. Ja sam se osjećala kao da sam na droga. Ako je droga tako dobra kao kako sam ja sebi bila dobra kad sam bila trudna, to je fenomenalno. Bravo, mislim, razumem vas onda što to koristite. I sad moram da uvedem još jednu gospođu koja ima mnoštvo dece. Sad ćemo nju. Ana Simonović je inače, molim te Ana, izvoli, dođi. Ej, kakva žena!
Jel smem da kažem da si upravo podojila bebu? Dođi, dođi ovde, ovde kod mene, ovde, ovde stani, ovde. Dobro došla. Koliko ti beba ima sada? Najmlađa beba je 3 meseca. Samo da ti kažem nešto. Ja kada sam dojela ovaj dete, ja sam išla, jel ideš ono u park, pa kao ja sam, to bi bilo najlakše, samo i dam. Na izvolite. Na izvolite, a? Kako je to lepo. Nemam, uopšte nemam taj kompleks da podijem dete i u restoranu. I ju, gde god sam stizala. I u parku, gde god. Ma bravo, Anči, molim te, sedi. E ovako. Ana, inače, kako se to zove? Filmska oružarka. Oružarka. Da li se kaže... Kada se snimaju filmovi, postoje, jel tako, onaj arsenal oružja koje postoji čovek zadužen za to oružje, jel sam dobro to razumela, i on se pobrine da su unutra fake meci, da sve izgleda kao pravo. Eto ova gospođa ovde radi, verovali ili ne, koja je malo prepodojila Febu. Reče mi moja Emilija urednica da kada si bila trudna sa ovom posljednjem bebom, bila si na setu, do kog meseca trudnoće? Pa, na posljednjem setu sam bila sa Emilijom, mislim da je bio 6. mesec. Dobro. Mislim, ali nisam sigurna, verujem. Dobro. I radila si potpuno opušteno, normalno? Mislim, ja sam radila do posljednjeg dana trudnoće, a počela sam da radim kad sam izašla iz porodilišta, jer ostaviti kući na 72 sata gomilu dece i muža, to je katastrofa. Da preciziramo koliko je to gomilu. Ja sam rodila 5 dece. Ma bravo, bre! Ma bravo, kralje se! Dobila sam 2 sina bez muke, tako da Vladica ima 2 sina iz prvog braka, tako da ne mogu da izostavim i njih. Čekaj, vi u stvari kad negde krenete, vama treba autobus, jel? Da. Odlično. Dobro, to je, znači, okej. Kako ti je, je li imaš bar jednu čerku? Imam 2 čerke, 2 sina. Hvala Bogu. U stvari 3 čerke, oni se navikla na ovu bebu. Da, ovo je sve, ovo je sve. Ovo poslednje. E, ajde sad ti nama, pošto si to, jel, 5 puta, za koliko godina si 5 deca? Za 14 godina. No, ti si baš lepo napravila odličan razmak. Po 3 godine. A kaži mi, ukoliko se razlikovala tvoja prva trudnoća i ova sad poslednja? Da li si sa prvom trudnoćom bila to malo, jao, da li sam ja, znaš, da li mi, jao, evo, malo me nešto tu me preseklo, jao, ako se napne malo više na veće šolje, da li će da krene beba, znaš, stvarno žene imaju razne ludosti u glavi. Pa to je sve stvar do čoveka, ja nisam imala ni u prvoj trudnoći, ni u poslednjoj te neke varijante strahova bespotrebnih, ali čuvala sam se onako kako se čuva svaka normalna žena. Kako to izgleda kad se čuva normalna žena? Pa ne, u stvari zapravo ja sa sebe ne mogu kažem da sam normalna žena. Pa to ti kažem, naravno da nisi. Pa mislim, to da sam na setu do 6. meseca ili da sam sa suprugom gradila kuću u drugoj trudnoći, da smo uterali kolica i svašta nešto, to baš ne može da kaže svaka žena za sebe, ali ja... Ja sam šmirgljala stepenište 2 dana pred porođaj. Nismo kopali septičku jamu. Pa to su te koje bi trebale malo da se... Nismo pravili stan. Ja sam preko posta išla onoliko, tako da... Dobro, nisu sve žene iste, ne mogu biti sve žene iste i to je potpuno u redu. Neke žene imaju, uhvate tu trudnoću kao priliku da budu malo gmezeve, pa malo me ljubite i mazite. Ja sam bila u fazonu, mogla sam sve, mogla sam da nosim i onu bebu u stomaku i kola da vozim i da pevam i da igram i da zlo ne mislim. Tako da sam sebi bila super u trudnoći. Posle dok sam dojela... Kaži mi, molim te, u čemu je razlika sad to kao sad te pet, verovatno sada ti pomažu ova najstarija deca oko čuvanja. Da, ti sebi u stvari rodila vaspitačice za vrtić. Vaspitačice, drugarice, sve. Zapravo sad smo imali kući jednu vanrednu situaciju, trebala je najstarija ćerka da čuva najmlađu dok ja dođem da ispoštujem vas i Emiliju, ali zakasnili su, nije bilo taksija, nije bilo ničega, pa smo nas dve došle zajedno. A gde je beba? U kostimu, u šminkernici. Mogu poslije da mirišim i da je njuška? Može. Nema tu neke velike mudrosti. Oni su, ako rastu u zajednici, mnogo su samostalni i mnogo su bolji. Tu svi greše. Žene rode jedno dete i posvete mu maksimalno svu pažnju i onda čuvaju to dete pod stavom. Mislim, ovo je moje mišljenje. Ne mogu, ne moram... Ja se u potpunosti s tobom slažem odmah da se razumemo i moje mišljenje. Isto imam jedno dete. Posvete mu svu pažnju. Većinom to dete razmaze do katastrofalnih razmera.
I to onda nije dobro. Kad deca rastu u zajednici, to je onda kompaktna sredina i deca se nekako vole, samostalnija su, socijalno su, kako da kažem... Inteligencija socijalna im je potpuno drugačija. Jeste, komunikativnija su mnogo. Nisu zla, nisu histerična, nisu... Sebična. Nisu sebična. U tome da ne pričamo. Moraju da nauče da dela. Vidi, ja imam jedno dete, mislim, tako mi je do sada, Bog je, ali na meni nije da se nisam trudila da imam još jedno. Ali veruj mi da zajednica ne mora biti samo u kući. Zajednica može da se gradi i u vrtiću, i sa komšijskom decom, u parkiću. To je isto važno da vaspitaš dete da nije tvoje najbitnije i najpametnije. Moje dete, sklonite se svi da samo moje dete prođe, to je budalaština. Koji je najgluplji mit o trudnoći koji si čula u svom životu? A da su ti rekli, znaš ono, moraš da jedeš za dvoje, na primjer, meni su. Znaš, ti si sad trudna, sad moraš da jedeš malo više. Pa ne znam, ali sam se toliko gluposti naslušala od toga da ne jedeš crveno voće do... Nemoj da jedeš crveno voće, ne kači zavese, nemoj da vučeš. Zašto ne kači zavese? Pa kao da se ne istežeš, pa ne znam šta, mislim. Dobro. Ja, doktorka, jer imao ikakve veze s tim kačenjem? Ovo što možda da rokneš sa... Merdevina. Možda ću si merdevina. Ne znam, ali ja verujem i da ne pamtim. Meni su govorili da ne čučim. Da. Apsurdi. To slučajno nemoj da čučneš. Pa što da ne čučnem? Pa ne znam kao može da ispadne. I ne znam, meni su oko mene svi ljudi kao nemoj ništa da radiš, ti samo sedni, nemoj ovo, nemoj ono. Zapravo ja mislim da žena treba se ponaša normalno. Ako ima normalnu trudnoću koja nije potrebna održavanja. Da se ogradimo od svih. Ja sam stvarno u svakoj trudnoći radila sasvim normalno i nisam uopšte pravila nisam poštovala nikakve seoske priče, onako, radi ovo, veži crven končić, stavi ovo ispod jastuka, ovo tamo, ovo, ništa. Jel da? Da. Ti si bre pucala dok su ti deca bila na stomaku. Bukvalno. Si vodila decu na set? Jesam. To, kao čuvala ih ekipa, malo snimatelj, malo. Pa moje deca, mi živimo tako, ja sam napustila posao u sudu i mi smo odlučili da se bavimo porodičnim poslom onog trenutka kad sam shvatila da su mi deca na prvom mestu. Kad hoću da 100% svog vremena provodim sa svojom decom. Ja svoj posao vodim od kuće, ako treba povodim ih i na set i na snimanje. Ja što ovo lepo da se čuje, Bože, hvala ti da imam i ovakve goste. Pa mislim da su žene postale sebične, mislim da je to... Ceo svet je postao sebičan. Mislim da je to zapravo problem i bele kuge i svega ostalo. Sad dok sam sedela, dok sam dojela Krunu... Kruna? Kako ti se zovu deca? Srbija, Sloboda, Miloš Obilić i Kruna. I mi od Rogi Đođe. Da ih ne izostavim. To su deci iz njegovog prvog braka. Čudi me da nije bio neki Kalašnjikov ili tako nešto. Nemoj sad. Ali sad, recimo, dok sam sedela u šminkirnici, dok sam vas čekala, čitala sam o broju abortusa u Srbiji, recimo, u toku jedne godine. Imali smo i tu temu, pričali smo o tom. Da, to je katastrofa. To je baš katastrofa. Da, zato što se abortus, nažalost, koristi kao kontracepcija, a ne kao nužna mera. Pričamo o 17.000 prijavljenih abortusa, a od 50 do 150.000 neprijavljenih u toku jedne godine. I da ne pričam o pogubnosti za zdravlje žene, a da ne pričam o duhovnoj pogubnosti. Pogubi za ceo narod. Doktorka? Dobro. Da, slažem se. Jel postoji ikakva naučno uporište u tome da ako sada recimo jedem šljivu i neko je ušao i ja je ovako sakrijem, da će moje dete da ima beleg na tom mjestu? I to sam čula. Jel ima tvoje dete neki beleg? Nema. Dobro. A, jel ima to, mislim... Ne, baš nikakav. Mislim, ne postoji nikakav, ne bi mogla... Jedi za dvoje? Nemojte jesti za dvoje, znači dnevne potrebe... Ja sam to doslovce poslušala da jedem za dvoje i bila sam kao krme. Dnevne potrebe su otprilike čaša jogurta pride u odnosu na sve ono što ste jele pre trudnoće. Znači kada su energetske potrebe u pitanju, kada su potrebe za kalcijum i tako. Znači jedna dobra balansirana ishrana će pokriti sve. Jedino što treba znati da dete jeste parazit,
u tom nekom smislu da će uzeti sve za sebe, pa makar i na štetu majci. Znači mora se voditi računa o kalcijumu, folna kiselina, C vitamin i tako dalje. Da, i sve to, i sve neke hipertenzije, recimo u trudnoći i tako, znači te neke ozbiljni sindromi koji se mogu javiti također su u stvari posledica same trudnoće, znači sam plod i sama implantacija može da napravi taj problem. Tako da, ali generalno treba se ponašati normalno i zdravo. E, sad ću vam pročitam što su najčešće mitove o trudnoći koje smo mi pronašli online, naravno. Dobro, trudnice treba da jedu za dvoje, ćao. Mislim, ne radite to, govorim vam iz iskustva. Da, uživajte u trudnoći, to je potpuno u redu, ali baš da jedete za dvoje ne morate. Ja sam doslovno to shvatila, jedi za dvoje i bila sam kao... Dobro. E, kaže ovako, ultrazvuk može da našteti bebiju, rekli smo da ne može. Dobro. Sve trudnice žude za nezdravom hranom. Jesi li žudela za onim kiselim krastavcima i tako? Ne, u svakoj trudnoći su mi se jele različite stvari. Dobro. Šta je najčudnije što si jela u trudnoći? Džigiricu. Kako? Džigiricu ne podnosim. Ne podnosim inače, ali sam i u trudnoći jela. Kafu obožavam, a u trudnoći nisam mogla da je pijem uopšte. Iz nekih razloga. Ne znam iz kojih. Eto, vidiš. To je zato što smo mi savršena bića i što zapravo naš organizam prepozna šta nam treba, jel? Pa, verovatno. Džigerica je bogata gvožđem i to gvožđe u džigerici se najbolje iskorišćava. Jedino što džigerica u poslednje vreme nije dobra jer je puna aditiva, verovatno, životinje. A dobro, zato što pre, da, da. Da, ali, mislim, džigerica u stvari je najbolji izvor gvožđe i B vitamina. Tako da je moguće, vrlo, zašto da ne. Ana, koji je najglupiji mit o trudnoći koji si ti čula? Pa recimo, ajde sad i u svom iskustvu, ako imaš gorušicu, rodit ćeš decu sa... Deca imaju bebe, imaju veliku kosu. Imaju dlaka, da, dlakava budu dece, da, da. Ja sam imala užasnu gorušicu i rodila sam ćelavu decu, totalno, kao lopte. Da, tako da... A moja prijateljica opet rodila, znači... kosma do dete izašla, ono, beba izašla sa kosom. Ništa nikad nije imala, tako da je to, što kaže, i predrasuda i isto su me tako merkali da li je nisko, da li je visoko. Meni je stomak jednako, u jednakom položaju bio u obe trudnoće. Imala sam u prvoj trudnoći dečaka, u drugoj čerku. E, da, ali od pozadi kad te neko gleda si bila zgodnija sa sinom i sa čerkom. To još ne znam. Znam samo da, pošto sam imala jako mali stomak u obe trudnoće, da su se ljudi iznenađivali, recimo, i niko me nije propuštao nigde, jer nisu verovatno pretpostavljali da sam trudna. I ja sve izbacim, stanem, međutim. I ono što je, na primjer, ja sam dolazila u neprijatnosti kada propuštam nekoga koja je kao trudnica, da se ispostavi da žena... Nije trudna, samo ima malo veći stomak ili je u post ili se porodila i ja to više nikada ne radim. Znači, nemojte govoriti. Izvolite, prođite, da ih ne uvredite. Da, da ih ne uvredite. Jedna žena se čak rasplakala zato što se ona tek skoro porodila. I onda muž bio tu. Ja sam ti rekla, vidiš da sam debela. I šta sam uradila. Pa nije, ali mislim, pa dobro, moramo to reći o ženama koje su prvi put trudne. Kad se porodite, imaćete stomak. Mećete stomačinu, ne stomak. Te žene koje iz porodilišta izađu, kaže, ja odmah sam ušla u svoje farmerice, što mislim, daj bre, majke ti, gde to? Mislim, možda ima negde. Pa to sam ja bila. Ali to je izuzetak. Ima na Instagramu, da, da, da. To su ove moderne trudnice što se slikaju. Da, da, da. Što su ove, da. Ali jesi ti bila ovo? Ne, ne, mislim... Koristim Instagram, ali nisam bila tamo moderna. Nije mi došao frizer u porodilište i nisam izbacila set fotografije čim sam izašla iz porodilište. Ja sam se slikala, bio je onaj stari telefon. Dobro, nije bitno, ajde, neću dobiti. Se dobe ovo nezdrava hrana, znači nije tačno. Treba izbjegavati intimne odnose. E, ovde smo došli. Ko to kaže, ko to laže? Ginekolozi. Stvarno? Pa zavisi od... Ne, ne, čekajte, pričamo, ima trudnoća koje su rizične, gde su grlići skloni otvaranju, znamo da u ovoj semenoj tečnosti postoji nešto što se zove... Prostaglandin. Tako je, prostaglandin, sada mi mozak, koji opušta, upravo iz tog razloga opusti grlić matrice da bi sperma mogla ući lakše unutra, pa zbog toga ko neki... Pa ti budi ginekolog, pored ovakvih pacijenata, dobro? Ne, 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 više te pored da mi prodajete, da... Šalim se ja. Ali, za većinu normalnih trudnoća nema nikakve opasnosti. Nema razloga da... Ja imam utisak, evo sad sve smo žene, da više muškarci su skloni toj predrasudi nego žene. Da im je neprijatnije nego ženama u intimnim odnosima sa trudnicom nego... Pa, nekako kažu da je ta potreba za
seksualnim odnosima veće, da se ona povećava u trudnoći. Znači, postoji ta, mislim, postoji mnogo razloga, prokrvljenost je bolja, genitalnije, sad mogu da govorim, naučno osnovu svega toga, ali definitivno jeste da nekako kažem da je taj seksualni apetit veći u trudnoći u većini slučajeva, kada su žene u pitanju. A sad, verovatno, možda je to ipak opet do međusobnih odnosa i da je to isto individualno. To je tačno, ali ima jedan ogroman broj muškaraca koji u fazonu, jao, pa to sad, ima čak onih viceva, pa kao, znate, kao da kucam tipu budalaštine. Mislim, stvarno, ja stvarno sam šokirana neznanjem ogromnog broja muškaraca vezano za prvo naše polne organe, to je posebna emisija, a onda da na naše fiziologije do toga da u stvari nema, mislim, taj, kako bih rekla, penis, nema nikakve veze, nema dodira uopšte sa bebom, nema dodira, je hello, ste bili vi normalni. Da li si ti od onih trudnica koje su potpuno zanemarivale tu priču o tome da šta ti to znači? Ja pravo da vam kažem, kad odam kod ginekologa, kada radimo van telesne, prvo što pitam koliko su nam zabranjeni seksualni odnosi. Pa kako da, ajde okrenemo to na drugu stranu sa neke duhovne, sa neke verske strane, da kažemo, žena treba da svom mužu pruži zadovoljstvo, pa kao ako je i trudna, jel? Tako, držat ćemo se toga. Ja sam bila zdrava s trudnicom. Znači, bila si zdrava. Ok. Ja sam želela pravo da ti kažem, pored svog muža, da mislim i želim da ugodim malo i sebi. Mislim da je to potpuno u redu, a? Je li u redu da ugodiš sebi? Da. Naravno da je u redu, tako sam i ostala trudna, Bože moj. Nego hoću da vas pitam samo kod tih intimnih odnosa, šta treba izbjegavati? Mislim, da li postoje neka poza koju treba izbjegavati? Pa ozbiljno to pitam, pa ima neke poze koje su ekstremno, kako bih rekla, malo i naporne fizički. Pa verovatno je to odgovor na pitanje. Ono što možete da postignete verovatno je ono što će vam pružiti zadovoljstvo. Mislim, nije u svakoj fazi trudnoće, verovatno nije... Nije isto. Isti pristup, da tako kažem. Mislim, i ta priča, postoje neki ti staromodni ginekolozi koji su govorili ženama da seksualne odnose smetaju bebama, zapravo, to sam čitala u knjizi, da zapravo te kontrakcije materice usled, ne znam, orgazma ili konkretno seksualnih odnosa, da zapravo prijaju bebi koja je ušuškana u taj svoj, u tu svoju... Pa dobro, zato što seksualni odnos nije samo... Polni odnos, tako je. Znači, to je jedan dublji odnos i tako pretpostavljamo da jeste, jer ako je neka dobra trudnoća i ako je lepo napreduje, onda je ono verovatno posledica neke skladne veze u kojoj naravno i seksualni odnosi imaju važnu ulogu. Tako da, mislim da je sve to individualno i da je naravno, ako izuzmemo naravno visoko rizične trudnoće... Ne pričamo o njima, pričamo o nekoj normalnoj, klasičnoj trudnoći. Mislim da ne bi trebalo da postoji neka velika razlika između... vremena kad niste bili u drugom stanju i vremena kada ste u drugom stanju. Ali to je naravno sve do odnosa. Ali ništa nije nenormalno. Znači, sigurno postoje neke situacije. Da li postoje trudnice koje imaju potpuno odbojnost u toku trudnoće prema seksu? Iz kog razloga? Šta je to? Pa to je možda, sad možda je to više pitanje. To je možda i promenjena i fizikum. Znači, nije samo to. Znači, prosto... Ali mislim, hemijska nešto, to hormoni i to? Pa to je drugo stanje. Koji će funkcionisati organizam pod dejstvom hormona koje trudnoće proizvodi je vrlo individualan sigurno i zavisi i od mnogo faktora i od uzrasta i od načina koji ste došli do trudnoće verovatno i sigurno postoji mnogo faktora koji utiču na to, a ta odbojnost verovatno proizilazi možda nekad iz straha da načina na koje je došlo do trudnoće, a to je verovatno u poslednje vreme sad. Van telesne i tako dalje. Tako je, znači to su sada, znači sad je nekako i trudnoće postala investicija. Znači, nije samo lična investicija, emotivna investicija i materijalna investicija i to je ovako da... Nažalost, nemaju svi sreću da ostaju trudni tako lako i... Da, tako da je uopšte pitanje reprodukcije vrlo osetljivo. Naprotiv, čak i mnogo veći procenat ljudi koji nemaju. Pitanje je reprodukcije vrlo osetljivo, a mi ipak mislim da još uvek imamo sreću, mi smo neke i pravile i neke zakone još uvek nasledili za tog nekog socijalizma, da tako kažem, tako da smo, ne mogu kažem da smo liberalni prema tome, ali žena još uvek ima važnu ulogu u odlučivanju o svojoj reprodukciji. To je, mislim, da je jako, jako važno.
zato što je onda na vama kao individu i da poštujete ili svoje telo, ili svoj socijalni status, ili da poštujete nešto u što drugo verujete, naravno. Ali je to još uvek poštovanje individue žene, znači žena je uvek samo, i jedino je ona ta koja može da inicira bilo koji postupak u svojoj trudnoći. Do 10. nedelje, naravno, slobodno, a sve preko toga iz medicinskih indikacija, ali je praktično u toku čitave trudnoći, to je jako, jako važno. I to je zakonom prosto regulisano. Hvala vam puno što ste to rekli. Idemo na reklame, vraćamo se. Vam zabavno jeste? Što vam rekla? Pet beba si rodila. Da li si trudnica koja je imala veliki stomak ili je svaka trudnoća bila drugačija? Nisam imala veliki stomak, sve bebe su bile kao po šablonu, 3,500, 3... Sad, Kruna je jedino imala 3,950. To je velika beba. Da, jedino ona. Ostale bebe su bile mlađe i nisam imala veliki... Nisam dobila ni mnogo kilograma u trudnoći, a nije mi stomak bio veliki. Okej je bilo. Jesi vodila sama računa o tome ili si prosto bila opuštena pa jedeš koliko ti se jede? Bila sam opuštena, jela sam koliko mi se jede, ali sam bila aktivna. Pa da. Nisam sedela, nisam ležala, Bogu hvala, nije mi bila rizična trudnoća pa sam mogla to sebi da priuštim, ali nisam dobila puno kilograma. Ne znam da li je to do genetike ili da li je to do ishrane ili do čega, ali u principu porađala sam se uvek sa 10 kilograma viška koje su otišli kroz vodu, kroz krv, kroz sve ostalo što... Imala si 10 kilograma viška na porođaju. Mislim, to je bilo to, jel? Ugojila si se u trudnoći? Beba plus 10 kilograma. Oj, kakva si ti srećnica. Ja sam odbijala da stanem na vagu. Mislim, prosto sebi sam bila predivna, ali sam odbijala da stanem na vagu. Da li je ta, što bi rekla doktorka, fizikum taj koji se stvarno drastično promeni. Mislim, da sada, da budemo realne od toga da vam se grudi promene, boja često i bradavica intimnih delova se promeni. Oblik lica, težina, kosa, često ženama opadne kosa, posle porođaja. Jeste, bukvalno, znači, menja se na neki način i identitet žene, menja se i uloga. Žena dobija apsolutno novu ulogu. Da. I to je nešto što predstavlja promjenu u životu. Svaka promjena sa sobom nosi neizvesnost, svaka neizvesnost uglavnom nosi strah, nažalost. Iako postoji sa druge strane, jer uvek imamo rizike, ali postoji i dobrobit. I ljudi se mnogo češće usmere na ono što su rizici i moguće poteškoće. Pa tako i većina trudnica, ne sve naravno, eto vidiš, ti si bila očigledno izuzetak, ali eto ja sam recimo imala i izrazite strahove, dobro, imala sam i neki od njih su bili racionalni, odnosno realni, zato što sam imala fiziološki razlog, morala sam da održavam trudnoću, česte kontrakcije i porodila sam se oba puta znatno ranije. Prosto moja materica je htjela da izbaci bebe. Ali su bebe u redu, zdrava, prava deca. Sve je prošlo, tako je. Međutim, hoću da kažem da upravo to je jako važno da ako je moguće trudnica da ima podržavajuće okruženje, da bi mogla da shvati šta su racionalni i realni strahovi, a šta su iracionalni, ima ih puno. Kao što generalno svi ljudi u vezi sa svim treba da razlikuju, jer strahovi imaju svoju pozitivnu ulogu. Naravno, štite nas, jel? Da, ali mnogo više negativnih uloga. Jeste, u poslednje... Dugoročno gledano naročito. Da, da. Tako da, ili neka stručna podrška, da li je to psihoterapeut, da li je to psiholog, savjetnik. To je sad posebna priča. Muž, prijateljica, neko s kim može, komšinica, sestra... Ali ako ne postoji, imate mnogo trudnica koje nemaju razumevajuće okruženje. Da, nažalost, da. Nažalost, nemaju onda, ako bi bila u mogućnosti da nađu neku osobu koja je, da kažem, stručna, a isto tako je jako važno da lekari na jedan ipak adekvatan, blag i nežan način saopštavaju, pa i ako postoje neki problemi, ja se sećam kako sam gledala u lice doktora koji prati ultrazvuk i ćuti 6 minuta, meni 6 godina, pa gledam kako se pokreće obrva, pa izraz lica. Pa čim kažem, tako da to je stvarno, sve to utiče, jer naravno naše misli utiču na emocije, emocije utiču na ponašanje i povratno. I svi mi znamo koliko se drugačije osjećamo kada mislimo na nešto što nam je prijatno, kao da, jer mozak ne zna razliku između onoga što vidi očima i onoga što zamišlja. I zato bih preporučila upravo trudnicama koliko je češće moguće da se u svojim mislima bar
usmeravaju na nešto što je prijatno, što je dobro, da zamišljaju pozitivan ishod, ne zbog nekog magijskog rituala, već da bi se u datom trenutku i u svakom trenutku bolje osjećale i povećale šansu. Ili minimizirale paniku, eventualno neku histeriju neke. Ana, ja bih rekla, mislim, bar u mom svetu i u mom sistemu vrednosti, mislim da u tim trenucima kada si trudna, najvažnija zapravo podrška čoveka s kojim si pravila decu, jel tako? To je osoba. Pre neki dan sam bila u manastiru Koporini i tamo nam je otac Nikon rekao da su muž i žena jedno. To često zaboravimo, a da su nam deca prvo koleno. Ne zezam se. Da su muž i žena jedno, da smo mi jedna duša i jedno biće, naročito jel ako smo venčani, imamo zajedničku decu. Šta je to što je tebi najviše kao trudnici značilo da ti muž pomogne, da bude uz tebe, da te malo pošašalji, da šta ne znam, meni je bilo važno sve. Razne su žene, jel razne su. Šta je tebi bilo jako važno? Mi živimo zajedno. To je suština. Mi živimo zajedno. Mi nismo dva različita sveta. To je ono što se trenutno dešava u sadašnjosti, da... Iako su ljudi u braku, oni žive dva različita života. Ma bravo, bre, bravo. Evo ja ti tapšem. Tako je. Tako je, da, da. Živimo zajedno i onda meni ne treba neka posebna pažnja. Mi jednostavno znamo šta kako ide. I to su neke stvari o kojima ne mora ni da se priča. Jo, mora. Ne bi verovala koliko su... Kako žene ostaju trudne i sa kakvim se sve preprekama suočavaju. Da, da. Pa to je, ja opet sam neko ko, nagledala sam se mnogo mladih žena i mnogo mladih bračnih parova gde žene iz jedne zaljubljenosti ulaze u brak, dobiju jedno dete, posle šest meseci se odljube, onda on ide na svoju stranu, onda njen tata zaštiti njenju, pa se onda svađaju ko će da uzme dete i onda na kraju to dete ispašta. To su, ja mislim da mi kao narod smo, moramo prvo da poradimo na sebi pre nego što uđemo u brak i pre nego što dobijemo decu, da malo pogledamo sa kim pravimo tu decu. Ja sam to rekla 1000 puta. Iz svog sobstvenog iskustva. Pa da. Vidi, veruj mi, ponovila bih sve opet. Evo, 100.000 puta. Da bi nju imala ovu jednu sada, ponovila bih i gore da je. Imaš divno dete i o tome ne treba uopšte, to ne treba dovoditi u pitanje. Ali svaka žena mora da radi na sebi. Jer ako uđe u taj deo života koji se zove majčinstvo, onda moraš da vodiš računa i o svom detetu, i o svom suprugu, i o toj porodici, i o tom skladu u kojem hoćeš da živiš. Jer lako je, mislim, opet, ja sam rodila petoro dece, ti si rodila jedno dete, neko nije rodio ni jedno. Dobro smo u prosjeku. Super smo u prosjeku. Ali, mislim, mogu da kažem, lako je roditi dete. Najteže dolazi kad se porodiš. Kad se porodiš, onda trebaš napraviš čoveka od njega. Mislim, ja, prvo dete, kad sam, i uopšte, to rađanje, jeste da je sad postala, što si rekla malo pre, jako velika investicija. Moj brat se bori za potomstvo, to su skupljanje novca, van telesna jedna, druga, češke, ne znam, već neke priče koje su svakodnevnice svuda oko nas, jer sve više i više žena koje ne mogu da ostanu u drugom stanju. I muškaraca koji ne mogu da... Da, da, to je svakodnevnica, ne znam zašto, ali tako jednostavno je trenutno, ali... Kad se rodi, onda kreće prava borba. Kreće borba da ti od njega napraviš čovjeka. Ja neću, ništa, ne treba mi ništa. Ne moram ni da budem, mislim, ja naravno želim da budem uspješna u svom poslu kao i ti, kao i sve mi. Ali bitno mi je samo da postanu dobri ljudi. I to mi je jedino čemu težim. Love you so much. Doktorka Svetlana, ja ću na brzaka da čitam, a vi samo recite da ne glupost, nije glupost. Može. Veliki stomak znači velika beba. Uglavnom. Ali može da bude i mnogo vode. Ali dobro. Može da bude debela žena. Ali ne, ja sam i rodila veliku bebu. Ja sam rodila 4 kile bebu. Prirodno. Svaka čast.
Imate gorušicu, rodit ćete bebu sa puno kose, rekli smo, to nema... Ne, uglavnom. Je želudac u pitanju podignuti od visoke materice i uglavnom u toj nekoj tipičnoj starosti. To je dobro fora kada to imate, pojedite badem, onaj, jedan, dva, bez... Ne, badem. Ja sam jela kilogram badema na nedelju dana i dobila sam 20 kilograma. Ne, pa ne sad kilogram, nego jedan, dva da ubiješ kiselinu. Toliko mi, otprilike mi je kilogram badema. Ali onaj blanširani, ne onaj sasa. I ovaj puding od vanila, onaj industrijski. Hoćete da kažem, doktorka Svetlana, ste imali ovaj... Da, imala sam, da, i ja sam imala te ispade. Trudnoća zaglupljuje. Ovo je muškarac, ovo je 100% muška predrasuda. Ne, samo se fokusirati. Ja nisam mogla da gledam... Ja, o Bože, da, dobro, bila je jedna anegdota, ali nema veze. U svakom slučaju nisam mogla da gledam, recimo, ništa sem onako... ljubavnih, da čite ljubavno Vihe Drvane i romantične komedije. Da, što je moj mož zvao Ljige. I bio je jedan videoklub tada, pošto još su videoklubu i tada bili u pitanju i otišao je pored treće gimnazije u jedan videoklub i rekao, molim vas, dajte mi neke Ljige, žena mi je trudna i može samo te Ljige da gleda, a ovoga je devojka koja je radila tamo, kaže, to vam je dole. I on je krenuo dole i onda je shvatio da je ona pod ljigama podrazumevala porniće. Tako da je to bilo recimo jedno. Dobro! Ali to je bilo fokus. Kaže, naspavaj se pre porođaja. Da. Jer se naspavaš. Pa, nažalost, ne možete na kredit da spavate. Ne možete na kredit. Da, ne možete. Ali, da, jeste, san... Ali nekako i to priroda sredi kada se porodite i ne spavate, ali ste stalno u nekom spidu i to je... Imate motivaciju. Povlačimo ovo za zaglupljivanje. Ja sam ta. Devojke, hvala vam puno što ste bile moje gosti danas. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Vidimo se sutra u ovom istom terminu. Hvala mi još jedno što smo pričali na ovaj način o nečemu o čemu se redko priča, mislim, zapravo, je li tako? Ana, mođu ko sad malo da... Može, aj. Ako si rebu kakilu piškila, smijem da je prepovijem. Sve. Nisam dugo, dobro. To malo ti skinem to sve. Ana, Svetlana, hvala vam puno što ste bile danas moji gosti. Jedan veliki aplauz za moje gošće. Idemo na prvi red. Vidimo se sutra u istom terminu. Ćao.